Svaka životinja u Minecraftu je okrenuta na opačke. Ako mi ne vjerujete, pogledajte, vidite krave kakve su. Žone, jel ti vidiš ovo? Vidim i, alu, jesu samo krave ovakve, jel? Svaka životinja, pa rekao sam ti budalo, eno vidi ribe. Hajmo ljudi, lajkujte ovaj video, možda se i on okrene na opačke. U, nije, to bi onda bio dislike. Ne, lajkujte video na 3, 2, 1 sad. 3, 2, 1 sad, opalite taj like ljudi moji, razvalite ga. I pretplatite se na kanal, pošto uskoro se bližimo milionu subscribera. Znači još nam jako, jako malo fali, tako da razvalite ljudi moji, a mi možemo da krenemo. Šone, slušaj me ovako, ima još jedna stvar koju nisam rekao. Kakva stvar, šta? Dođi ovdje, dođi da ti pokažem. Vidiš ovo drvo? Jel vidiš? Drvo, šta je? Dobro, ajde iskopaj jedan blok. Samo iskopaj, samo ništa ti neće biti, ništa ne brini. Šta je ovo imp? Impe, pomažim te. Pa što ga kopaš majmune jedan? Neka, nek te sad ubije. Tako ti treba. Dođi da ga ubijemo, Šone, jer kad ga ubijemo onda ćemo tek dobiti blok, znaš. Ovako drvo hoće da nam se osvijeti pošto mi njega udaramo, razumiješ? Da je svaki put neki blok osvijetio meni koliko sam ga puta srušio. Ma realno, ali zato ako nađemo dijamante i ako se on počne da se svijeti, to neće biti ni malo dobro. Mama, izađite, šta plivate? Ima puno dok ne dobijemo mačeve, Šone, tako da moraš se potruditi. Odo ja drugo da srušim. Ako vam se sviđa ovo, ljudi moji, obavezno nam dole napišite komentar da li da nastavimo s ovim, to jest da napravimo neki serijal. Ajoj, stani da ga ubijem. Ubio sam. Ubio si ga. Odlično, dođi da mi pomogneš i ovog da ubijemo. Znači, napišite u komentar sad da ili ne, da li da napravimo serijal od ovog. Pošto ovo meni brutalno, znate koliko je teško doći do nekih blokova. Vidi, ne mogu da ubijem. Treba će nam, Šone, oklop i svakakve stvari. Ja rekao i krava ubija, rekao šta je ovo? Ja mislim da krava ne ubija. Aj, ubit će me, Šone! Neka ubija ako mogu. 3, 2,5 srca imam samo. Ubij govno. Dobro, eto. Ubij govno. Op. Ajmo, još malo. Još jedan hit. Ha, mene ćeš ubit, evo ga. Dobar. Šone! Impe! Šta je ovo? Evo, teorije da ubijemo. Jel to nas i trava ganja? Jest, ama da jest moj brat. Cvijet, cvijet nas ganja, Šone, mrtav ću biti. Aj, upomoć. Vidi ovo. Nemaš ubud, brate, ne probaj. Pola srca imam. Nemoj, molim te. Pa što mene udara? Bježi odavde, Šone, dolazi ovamo, moramo mačeve napraviti. E, dobro je ti si napravio crafting tako da ja ću da napravim jedan mač. Nemoj da... Gotovo im. Hoće te ubiti? Impe. Pa što si ih još srušio? Stani, evo sad ću ga rešiti. E, ajde. Pa ne mogu ja ovo udariti, Šone, mak se odatle. Hopa. Probaj. Daj mu ga. Ne vidim ga. Aha, evo ga. Imam ja ideju, Šone, ti srušio i blok i cvijet, oni će tebe ganjati do sutra, tako da bolje da mi bježimo. Oni kad preplivaju ovu vodu, znači treba će im godina, tako da dolazi ovamo, moramo naći neko malo bolje mjesto i moramo paziti šta rušimo, jesi čuo? Crafting table. Nema veze, nema veze, ja imam samo pola srca, tako da moram da ubijem neku kravu ili nešto, bilo koju životinju, čovječe. O, ravin im. Ravin. Jes, života nije ravin, dobro je. Šta je ovo gore? Jesam ja nešto vidio? Nisam. Ama gdje su ove životinje što su okrenute na opačke? Evo ih. Kravice! Muu! O, oće li ona mene ubiti, čoveč? Dobro je, odlično. Ti napada i one, ama moj borazir. Trebam da jedem, čoveče, samo pola srca imam. Jesi ti gladan? Pa joj, šut, nisam, ima na hrani. Vidio, ove krave imaju neko ime, čoveče. Imam, ja hrani, ubio svinje. Bravo legendu, svaka ti čast, tako da odlično, ja sad hrane imam, malo se regenerišem, a gdje si ti? Gdje su mi... A tu si. Ajde, evo još jedne krave tako da ubijem. Ja sam srušio blok slučajno, Impe. Koji? Ne znam koji neki sam srušio, ako vidiš da me nešto zgadnja, znaš šta je u pitanju. Stani, Šone, treba nam definitivno još jedan blok drveta da napravimo i tebi jedan mač. Biće dosta lakše. No, moj brate, pošto mene napada? Nemam pojma. Halo, evo i mene napada. Stani, malo fali da ga ubijem. Šone, nemoj da me udaraš, molim te, ne. Ti me udaraš, makni se odatle. Ali nisam te udario, tu. Avo, polas srca. Pa što nisi rekao konju jedan? Juuu, sad ga njega nabio nogom u glavu. Hajme još jednom udari, znači neće ti biti dobro, vjeruj mi. Daj mi mač. Evo ti crafting table, kakav mač? Daj mi drvo. Daj mi da napravim mač. Aha, evo ti. Ajoj, druže, daj mi još drva, halo. Evo, odmah. Pa zar nemaš?
Pa pa ovo ovaj i mene blokaju gađe. Neka, od tako ti treba. Evo pomoći ću ti. Ha, ha. Ne, nemoj ga boostat na mene, konjina ga boostat. Uči mene i tebe. Dobro je, sad mogu ja sebi napraviti mač. Sad možemo biti dosta jači, Šone. I znaš šta nam još treba? Treba nam još, ali ne imamo dovoljno. Znači, trebamo napraviti neki pikex. Znaš, ili sekiru, da brže ubijamo i da brže... Pa moramo onda... Drva skupljamo. Sve nam treba samo... Čekaj, halo? Polako, prvo nam treba još drveta, tako da uzimaj dosta drva. Ajoj, ko će opet ova govna da ubije? Ajoj, Šone, ovo nije dobro nikako. Mrtav sam. Ja sam ende, uzam sam. To je to, pa brzo se ubiju kad imamo mač, vi budale. Pa zav si, vidiš ti gdje sam ja budaletna jedna. Vidim. Mislim da ću sad moći da napravim ovaj, šta mi treba? Treba mi jedan pikex definitivno. Impe! Halo! Impe! Pa, sa dvojicom se fajtaš. Ubijaj budalo! Molim te, brate, ubiću. Evo, koliko imaš srca? Pa! A, imam dva i... Ama, ajoj, što laguju, Šone, previše nešto. Pa ne laguju, borazor, ne znam ja. A! Ubij govno! Eto ga, to je to. Odlično, vrat se do crafting tabula. Trebaju nam i ovce! Ne, probaj s ovom lopatom struž zemlju. Probaj jedno 5 komada od jednog. Ha, ne, Šone, ne, neću, nemoj više, molim te. Ma probaj, ako ga... Sluša, aaj, dvoje me ganja, bože, sačuvaj, bježim ja odavde. Trebaju mi ovce, trebam da spavam. Zanima me da li će biti krevet okrenut na opačke. Ja sam ga pipiripi, what the fuck, najebu, da prosim. Ozbiljno, jel ima gdje ovaca? Ovčice, Šonice! Nije Šonice, majmune, nisam ti ja ovca, ja sam konj. Šone, evo svi će, znači, jes naš ovce, jes naš ovce da prespavamo napokon, ajoj, druže. Našao sam koke, sam našao. Impe. Evo vidim ja koku, kokce. Od vam, Impe, vidi neki blok se zagličio, dođu vam. Ma kakav, gdje si? Iza tebe, dođu vam. Dobro. Dođu ovamo, vidi ovu. Koji? Znači, a gledaj gdje je blok. Vidi. E njega treba srušiti, baš će se zaznuti. Pa tu, pa sad ću ja probati, je strema. Aha, da skočiš. Ajmo, možeš ti to šan 3-4 sad. I ja sam pao, nemam pojma, slučajno. Nemoj, molim ti, imam dva srca. Neću više, neću, nemoj niti mene. Pa zar si moru? Pa... Šta bola? Pa dva bloka sruše, boli me briga tebe, ganjaju mene, ganjaju mene. Oj, pa ja zaboravim, vidim ja mene, ja ne obično. Ja ću da uzmem jedan kamen. Aaaa, ovaj kamen je izgleda. Prejak, Šone! Šo? Šta ono mene gađa od ozgojima? Nemam pojma, ja bježim odavde jer imam samo dva srca. Impe, Zeko me gađa, Impe. Zeko? Kakav Zeko? Zeko me gađa, ona je Zeko. Šta je ovo, Šone? Impe. Ograda neka! Ma jebote, ograda, Zeko me ganja. Dođe ovamo, pusti Zeku, ograda! Ovo je vid koji su blokovi dole tonušane, ovi ne znaju plivati, sreća. Česti godino jedna. Skeleton! Na opačke! Ajoj, onako me udari, ja sam mrtav. Jedi ovo, Impe, konju jedan. Pusti Zeku! Roni Impe, znači ovdje ima sigurno nešto, ovo je vjerovatno olupina od broda, tako da tu treba biti negdje neki čest. Ma što oglas ti došao konjinu, ona jedan. Tu sam ja ništa ti ne... Ajoj, ovo ja ne smijem srušiti. Ja zaboravio da ja ovo ne smijem srušiti, Šone. Šone, nigdje ovdje nema nikakvog česta. Vidiš, to je problem. Ma ne trpa te česti, ćeš da umriješ. Ajde se kladimo da ne smiješ da srušiš više od 10 blokova. Majmune, evo srušao sam do sada jedno 10-15. Lažiš. Znaš koliko mene blokova trenutno ganja? Šone. Šta je? Ha! Pjesak je dobar. Pjesak neće da napada. Ajoj, neće malo sutra. Pa vidim ja ga srušio, neće meni ništa. Neće svaki, ja ne znam zašto, znači neke sam uspio da srušim, ali evo, ovaj već bi htio da me napada, tako da ja moram sad da izađem odavde, molim reci. Alo, ganja me 10 komada zemlje, evo moji braće, svinjici. A gdje si? Hajde ti meni lijepo reci gdje si da ja dođem do tebe. Izgubio se. Izgubio se. I konju jedan. Kakav je ovo bajom, Šone? Šta je ovo? Šta se ovdje desilo? Gdje si ti? Hajde ti meni lijepo objasniti gdje si da ja dođem do tebe. A šta ja znam, moj brat. Koka. Čekaj, koliko treba mi hrani? E, odlično. Znači, Impe, sad jedi. Samo da ne dobijem onaj hunger efekt. Ej, joj, taman što reče. Ja ću ovdje svoje odsvirat. Čuješ ti mene? Tu si! Aaaa, aleluja. Hoće li te to napadati?
U, dobro je, neće. Šone, šta je ovo? Šta se ovo dešava, čovječe? Stalo ovo neko kamenje ovdje. Ti skriv za ovo, ti skriv. Ja kriv za ovo. Ti nas vodi ovim putem, nisam ja konjeno na jedno. A, ovdje će definitivno trebati više serijala. Pošto mi ništa uradili nismo za ovo vrijeme. Ali nema veze, u sljedećim videima hoćemo, tako da ljudi moji pišite nam neke ideje šta da radimo u sljedećem videu. A, joj, ovaj mi se bajom skroz sviđa. Što me udari budalo? Ko te udari budalo? Ma ti. Joj, Šone, našao sam ravin, čovječe. Ajoj, koliki je. Šta je bilo? Dolazi ovamo, moraš ovo vidjeti, brat moj. Koji je? Gdje si? Halo, Šone, stani tu, majmune, sačekaj me.